Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam jedan starinski kolač, jako brzo se sprema, mere su sve na ove čaše, bukvalno se spremi za 15 minuta, 20, ajde, ne znam, toliko treba da se ispeče, a ovo da se izmiksira 2-3. Znači, jako brzo se sprema, jako je ukusan, a baš onako starinski kolač. Pa da krene Leta sa radom. Idemo odmah. Najprije ću ubaciti 4 cele jajeta. Ovde imam 150 g kristal šećera i povremeno ću dodavati dok miksiram jaje. Idemo. Pošto sam lepo šećer i jaja dobro izmiksirala, ubacit ću sada 100 ml ulja. Zatim 200 ml mleka. Koncentrovanu vanilu u tečnom stanju. Ovo je doktor Etker i mogao bi eto iza nas da uveze ovde, pa da možemo da kupujemo. Imamo Milena donela sa zetićem pre par dana iz Austrije. I zaista, znači, samo malo se stavi i znate kako lepo miriše. Znači, fantastično. Eto. Znači, stavit ću, evo vidite sami, kažem, koncentrovan je i baš je jak. E pa, jeste jak, ali ja nisam radila šta treba, gdje toga nisam ušla. Znači, vrlo malo. To je sasvim dovoljno. I sada ću sve to onako lagano izmiksirati. Dodajem 200 g oraha, zatim 200 g brašna i 150 g griza. I sve to sad onako na najsporije lagano izmiksirati. Dovoljno. I u sve to dodajem jedan prašak za pecivo. Eto tako. I njega ću malo. Eto, čas posla. Nikakva muka, brzo. Režim sam već uključila na 180 stepeni. Sada ću pripremiti pleh i nastavljamo dalje sa radom. Evo, pripremila sam pleh, pouljila, stavila brašno svuda onako sa strane, da se ne bi kolač slučajno zalepio. Evo je ova divna, fantastična smesa za kolač. Brzo se sprema, ništa teško nije. I kao što napomenuh, rernu sam uključila na 180 stepeni i kolač ću peći nekih 20 do 25 minuta. Zapravo sve zavisi kako je čija rerna. Najbolje čačkalicom probušiti i ako je suva čačkalica, znajte da je kolač 100% pečen. Tako je najlakše. Eto tako. Čekajte sad malo da pokupim se ovako. I on sada ide da se peče. Eto tako. Evo ga, spreman je. I krećemo. Znači,
da se ispeče, pa posle nastavljamo dalje sa radom. I dok nam se kolač peče, ja sam ovde pripremila 100 g kristal šećera. Kao što vidite, ovu ringu sam uključila. I tu ću dodati 200 ml vode. I pustiti nekih 6 do 7 minuta da se onako, kad krene prvi ključ, da bi se reklo, da ključa. I sklonit ću posle sa ringle. I dok nam se sir uhladi, evo kolač još malo pa je pri kraju, bit će i on pečen, ubacit ću sada 2 šlag kreme od vanile. I ja ću staviti samo jednu supenu kašiku kristal šećera. Vi možete po želji i više ako želite. Ubacit ću 180 ml mlijeka. I krenuti da miksiram. I evo, šlag kremu sam lepo izmiksirala i stavit ću je u zamrzivač nekih 5 minuta, čisto da se malo ohladi, i vadim iz zamrzivača. Evo ga, blago meni, kao što vidite, kolač se ispekao, trebalo mu je tačno 30 minuta. Ja rekao 25, međutim 30. Prvo sam ga pekla prvih 10 do 12 minuta na 180 stepeni, a zatim sam smanjila između 170 i 160 i lagano se ovako pekao i baš je onako fin. E sada, biskvit je vruć, a ja ću preko ovog biskvita sipati onaj sirup kog smo prethodno kuvali i sačekati da sve to lepo upije. E, jedino to što mora da se čeka. A zaista se brzo sprema. Ja se sećam, to je moja pokojna baka nama spremala i ubacivala je i džem od, ne znam, od šljiva, od, pravila i mešavinu džem, šljive, jabuke, svašta nešto, i nama je to bilo lepo zato što je baš onako još više slatko. E, ja sam sad ovog puta izbjegla džem. Mogla sam, ali nisam htjela jer mnogo slatko. Pošteno. Ali kad smo deca mi mala, nama se sviđa, tad nam se svidalo normalno. Stavi babica po jednu, dve kašike i samo igramo se, igramo, igramo i uđemo unutra i jedemo. Pa opet, igramo se, igramo, pa opet. I čas se to smaže. Čas. Evo. Znači, neka upije. Pa onda lepo stavit ćemo dozgo šlak krema od vanile i kolač je još malo pa gotov. I evo, kolač se ohladio, lepo je upio sirup, tu je i ova šlak krema od vanile i sada krećem sa filovanjem i kolač je još malo spreman da se seče. Neću da čekam, ne znam, pola sata, odmah ga sečem. I evo, poštovani moji, kolač je, kao što vidite, na stolu, zaista se brzo sprema. Trebao bi on da prenoći kao svaki kolač, da lepo upije, ali ne mogu ja to da čekam. Ja volim to odmah vama da odsečem i da vi vidite. Zaista je onako, brzo se sprema, starinski kolač, prelep je. Ja ću vam samo malo pokazati, ja sam već krenula, nisam mogla da izdržim, pa sam, evo, mekanje, već je upio.
kremast je, stvarno preporučujem svima vama da napravite isti ovakav kolač. Toliko od mene, poštovani moji. Ako vam se kolač dopada, vi se pretplatite na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte ako vam se dopada. Leta, pozdravlja se moje drage prijateljice, od srca vam zaista hvala na svemu, pozdrav si mojim dragim youtuberima, pozdrav svima, znači, ali posebno mojoj zajednici i mojoj grupi, to je najbolja grupa na svetu. Leta vam želi svako dobro i do nekog sljedećeg viđenja, ljubim vas sve, ali pre svega vam želim puno, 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 puno zdravlja.